Ljubav prema ovom. Šećer. To tako u kafićima krade. Moje naočare koje su užasno prljave. Opet neki materijal. PVC na prirodnoj Vega bazi. Muški Nivea Rom. Sprej za intimnu negu. Tamponi. Turpica. Donji veš. Nikad se ne zna ženi šta će sve da treba. Još jedan tampon. Još 2 tampona. Kost karmin, ljubičaste boje. Da, punjač za telefon. Tu je punjač za Nokiju, što nemam običaj da nosim. Tablet, nažalost. Moj dragi telefon koji nosim, ali koji je stalno prazan. Ide mi na živce zbog toga i zbog njega nosim službeni telefon Nokiju C3, jer se tako mora. Malu Nokijicu Touch nosim zato što je uvek puna. Zašto se Androidi drže sve u utikaču. A vi ako vam se ovaj video sviđa, lajkujte i to bi bilo sve.